Znači ljudi, ovo je najveći bug u igrici. Ne znam šta je ovo. Stvarno nemam pojma. Idemo otvarati Legendary King's Chest i dođe mi ovo. Pa hajmo vidjeti. Nemam stvarno pojma, ljudi moji. Miner ili Nightwitch? Uzet ćemo minera. Minera, nemam pojma. Giant chest, idemo otvoriti free chest. Ja sam sad snimao i odjedan put mi se krešovao program za snimanje i sve me izbacilo van, nemam pojma. Evo ljudi, veliki pozdrav svima. Danas smo tu na akauntu od Karla, Karlo King. Tako mu se zove akaunt, a dečko se zove Amel Tahić koji nam je dao akaunt. Veliki pozdrav za tebe. Mateo Amelje, okej. Tu vidim ima moj dek. Idemo jedan ladder. Samo jedan ladder ćemo igrati. Ne znam šta je ono bilo, najveći bug u Clash Royale. Idemo igrati. Nadam se da će biti lako. Nisam baš naučen igrati sa Hogom level 9. Nego sa Max. Malo mi i neć teka, tako da će biti jebenica. Pogledaj ovoga, Isus ti majku jebao. Ko je to kurac? Mater, to treba nerf pod hitno. Pod hitno treba nerf. Koji... Da, jako lagano, ha. E, lagano ćemo ovog dobiti, ima 100%. Pička ti materina maksovska. Jebo ti Max majku, da ti jebo Max mater. Bog te Maxa ni jebo. A, odi u kurac. Rip. Ovo će biti jedan žestoki rip. Wow, ćemo samo napisati ništa drugo. Kakav moraš biti noob da si sa tim karticama ovdje. Svaka ti čast, nubaro. Nubara, nema veće od tebe. Ajmo Hawk. A, opet ima pička to. Nema šanse da ovoga dobijemo. Moram ovdje ovo, jer da. To je takva nupčina kakve nema. Tuf, i sad nemam za hordu. Jebao ti bok materi. Pogledaj pičku, kaj mi dela. Nemoguće protiv ovoga pedera igrati. Ima mirror, 8 mirror, 35 mirror, 350 tisuća eliksira, nemam pojma kaj sve nema, e. Ajmo. Pogledaj to. Jau. Poludjet ću. Nemam sreće u ljubavi, nemam sreće u kartama, nemam sreće u Clash Royalu. Nemam sreće nigdje ja. Samo frne zbacaj ti. Pička ti matrina. Nemam sreće nigdje ja. Jebo ti pas matrja. Nisam trebao bacati zepaja. Jo, pogledaj toga pizduna. Majke ti jebem. Majke ti se najebem. Tate ti se nakoljem. Pogledaj pičkicu, ličkicu, bičkicu, pičkicu. Skoro smo ga dobili, znači, tako jebeno skoro. Tako jebeno daleko. Moram fireball. A odi u tri Isusova kurca i to još imaš. Jebo ti bok mater. Isuse, kakav noob. Pogledajte karte od Karla, od Amela, a pogledajte njegove karte. Još internet čteka, evo, pa svaka mi čast onda. E moj Karlo, nemaš sreće.
Nemaš sreće da te bustam, ljubavi. Ajmo, hok. To je to hok. A, bok te može. Sad koga ćemo tu? Nemoj Mija i Arče ubije. Joj. Hog udara. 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 I udara. Idemo gobline. Takoca. Koji kurac nisam screenshotao. Slučajno. Lik se očito predao da... Jer... Ne. Nemam riječi poslije onog max nuba ovakvog protivnika. Svaka mi čast je. Svaka mi čast, baš sam pro. Ništa ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video. Mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav.